Jako tužna situacija. I u svim selima na Staroj planini, ne samo u Toplom dolu. Zašto? Sad ću vam objasniti. Svi oni plaćaju porez na selu koji je jako, jako veliki. Toplom dolu domaćinstva plaćaju od 18 do 100.000 dinara poreza na godišnjem nivou. Ovih koje sam ja pitao, ima nekih koji su verovatno i manji, ali oni ne žive gore, imaju malo imanja. Svi znamo da je Topli do ovaj selo sa najvećim brojem grla krupne stoke na Staroj planini. Od 250-300 krava, isto toliko telića, koje apsolutno ljudi ne mogu da prodaju. Ove godine su došli, kao i svake godine, šverceri u selo, nudili im neke mizerne cene. Svi znamo da seljaci ne samo u Toplom dolu, nego bilo gde ne mogu da plate porez dok ne prodaju. Tako je. Šta tu mene boli? Mene boli što, na primjer, opština, evo sad je porez opet uvećan, na građevinsko zemljište je, boga mi, baš uvećan ove godine. Opština traži da se plati. Ako ne platite, znate kako ide. Sud, izvršitelji. A s druge strane, neće da nam napravi put. Neće niko da pomogne da posreduje u prodaji telića na Staroj planini. Videli ste kako prodajemo teliće na Staroj planini, odnosno Toplom dolu, preko Facebooka. Da. Znači, preko Facebooka. Video sam, da. Ide polako, jedno po jedno, ali dobijamo cenu koju smo tražili. Na kraju će ljudi prodati i platiti porez. Ali ja mislim da ne zaslužuju da se tako uopšte na opodi prema njima. Znači, neće da odradi put. Također da napomenem da sam ja od ljudi, bliski gradonačelniku, rekao da put apsolutno neće biti nikad za Topli do. Ja bih želeo da me demantuje, da nisam u pravu i da krene put da se radi, ali nekako mi deluje da je ipak ovo prvo na prvom mestu. Znači, put neće, porez astronomski i mora da se plati. Neće da pomognu u prodaji jagnjića, neće da posreduju u prodaji telića, neće ništa. Znači, apsolutno, opština u selo ne ulaže ništa, a čupa maksimum. Znači, apsolutno impozantna cifra od 70 i 80 hiljada da plate jedno domaćinstvo. Ljudi su ove godine u Toplom dolu rešili, par njih, ne znaju odakle i šta da se radi, da otpišu imanja. Ima 17 hektara šume, on će ga pokloniti državi. Naravno, to se neće dogoditi, bar dok je Miljan u Toplom dolu, a i ne samo ja. Pomoći ćemo ljudima da isplate poreze, pomoći ćemo ljudima da prodaju svoju stoku. I šta da vam kažem, tužna priča, ali sa srećnim krajem. Tako će biti bar u Toplom dolu.